Dobro jutro, sad je negde oko 11:20, ja mislim, i u mojoj sobi je potpuni haos, nadam se da vi to ne vidite. Sada spremit ću sobu kad se vratim kući, sad treba da idem sa Milicom da se slikamo, pa posle toga idemo na glumu i posle toga se ja vraćam kući, a sad ćete već vidjeti, pošto ja žurim kasnije, Milica će me ubiti, ali dobro, nema veze i čujemo se kasnije. Sad idemo da se slikamo, sad je oko 12 sati, jako je dogovor bio da se nađemo u 11 i ne znamo kuda tačno da dođemo, a ja sam lijepo našla zaobilazni put da idemo kroz neku žbunju, ali Milica ne želi i tako. Milica, hoćeš da se javiš? Ovo ću stvarno da postavim i ovo će biti koji će biti postavljen s tobom. Inače, Milica je bila bar u 1:10 vlogova, ali nijedan nije postavljen. Ali ovaj će biti. Evo ja i Milica smo stigle na Savanovu i slikamo se ovdje. Čekajte da snimim. Samo da fokusiram. Eto, tu smo se već slikala. Milica, javi se. Ne vidi se baš, ali dobro. I mene su krenule suze, ne znam da li vi to vidite od slikanja, pošto se slikam ovdje na suncu. To jest mi moram da gledamo pravo sunce. Ali džabe smo mi to radile, pošto nam slike baš nisu dobro ispale. I sad smo ja i Milica došli ovdje da se slikamo kod ovoga. Čekajte, to se ne vidi. Milica, ajde si. Sad ću da staviš mojim što. Da se slikamo kod ovoga, baš je dobro. I uopšte nije tako loša ova kamera na telefonu. Evo sad da ostavimo stvari i slikamo se. Posle toga, kao što sam rekla, treba da idemo na glumu i upravo me neka žena gleda pogleda iza. I uvek nas tako gledaju. Ovako nam je svaki minut. I Biljana sada traži put. Jesi normalno kamera? A dobro, čao. Sad tražimo put, treba da idemo na glumu. Ali, mislim, znamo gdje je put, samo što ne znam kako da dođemo do njega. A što imamo posle glume? Idemo kući, to ide kući, ti? Idem i ja. Pa kuda da prođu? Samo snimu. A to je neka rupa, ali nema veze. Jel si ti 100% sigurna da ovo ne radi? Da ova pruga ne radi? Ajde, skoči. Ne mogu. Vidite ovo. A ja sam još u bijelim starkama, a ti u novim čizmama. Joj! Bojim se da nestanem. Da, ovuda baš ide. Što ne bi išlo? Evo sad vidite kuda mi treba da idemo. Tako da. I sad smo vidjeli, znate koga, Milice, reci ti? YouTuberku. Dunju smo vidjeli. Ne pojma. Jeste, tako nešto nas vidio. Mislim da je Jovana. Ti misliš da je Jovana? Evo ga, napokon prošle. Ja sam u bijelim starkama, mislim da nisam toliko ispuljala. Koje baš ne mogu da se peru i tako. Znači ovo vam je put ako želite da dođete i onda samo imate bolji prolaz, ali smo mi kao preklicu. I ja sam zaboravila da se javim, mi smo sada, malo me blam ovdje u tramvaju, mi smo sada završili sa glumom. Što me gledaš nekako? Nemoj čuti Milica, dobit ću kako. I uglavnom sad ja idem kući i stižem kući tek za pola sata zbog Milice i